Ćao i dobrodošli u moj novi vlog. Malo nešto čudno svjetlo pada, brat mi izgleda crveno kao da me neko tuklo. Ili davio, ali nije, Bog hvala. Imam se kao da nisam snimala vlog jedno mjesec dana, a zapravo sam samo 4 dana preležala zbog ženskih muka i on se sam tako poletna i srećna povodom života i svega ostalog. Tako da se svemu jako radujem jer kao konačno mogu da radim šta hoću. Uglavnom, danas je sreda, da, i počinjem danas da vam snimam vlog. Plan mi idem sada do drugarice da se prošetamo i počnemo vjerojatno naučimo neku hranu, možda gledamo neki film, nešto tako. Uglavnom, nemam nikakve planove za naredne dane, osim da učim, pa eto, nešto zanimljivo kad se provuče, to ću vam pokazati. Inače, stalno namještam kosu, nešto, ne znam, nešto me ne sluša baš kosa najbolje, ali nema veze. Koliko ja volim proleće. Evo čekam drugarice da siđe malo da se prošetamo. Jer je lepo vreme pa da iskoristimo. A i ulenjila sam se ovih nekoliko dana. Evo nam ga bambus novi. Mislim, nije meni nego Kaći, ali nema veze, baš je sladak. Sad radimo taste slatkiša iz Amana. Ovo su neke tulumbe. Idemo to da probamo. I ovo je nešto Habibi Namura. Nisam dobro pročitala. Mislim, ovo je nešto tursko, tako da sad ćemo probamo. Ovo nemojte da kupujete. Ovo na moru nemojte da kupujete. Ja se ni ne vidim, ali nema veze. Samo Božji šećer ne sviđa mi se. Idem u kući da spavam. Nije mi dobro da hranim. Bukvalno one tulumbe su topiniče. Da znate, ja volim samo tulumbe. One su baš dobre. Imam jedna za moju jaknicu, moram vas. Grifindor. Ne znam koliko se vidi na kameri ove male mace što lete, odnosno od kanadske topole, znači na geju kao sneg da je pao. Nadam se da vidite bar malo, znači jezivo je. Ako imate alergije ili nešto, izbjegavajte bukvalno. Dobro jutro, iako baš nije jutro, malo kasnije smo ustali, ali nema veze. I znam da kad budem editovala ovaj deo videa ću da se iznerviram zato što imam bombon u ustima i onda samo sebe nerviram, ali šta da radim, ajde neko da se javi. Danas je sutradan, danas mi je isto slobodan dan, tako da sam dala se malo oduška da spavam. Idem, poslije treba da učim, da završam neke stvari. Plan mi je da odem do second handa, do textile house-a. Ja sam neko ko onako periodično kupuje second handu, znači nisu mi sve stvari od ande, možda, pa nemam pojma, 10% nekih stvari koje sam kupovala su možda i second handa. I nađe se tako nešto povoljno. I textile house mi se mnogo dopada zato što dok sam ja provala kako to funkcioniše, prvi put kad sam otišla kao, ne znam, košulja 1000 dinara. Sad imam minorozno pa sam morala se pomeriti. Da, prvi put kad sam otišla u Textile House vidjela sam, na primjer, košulja košta 1500 dinara, kao koja je poenta. A zapravo oni kada dobiju novu kolekciju, tad su pune cene i onda svake nedelje bude, na primjer, 20%, pa 30%, pa 50% i onda posle bude po, ne znam, 300 dinara i na kraju bude po 150 dinara, tad su malo veće gužve. Tim je gospodin zalego ovdje u hladi, neće se pomeriti. Uglavnom, zato sam i odlučila da vam se javim. Da nastavimo. I onda na kraju budu stvari po 150 dinara, znači apsolutno sve. I hoću da odem da vidim čisto nešto ako uspijem da nađem eto za leto, što da ne za te pare, mislim da je to stvarno čabe. I odlučila sam da odem do Textile House-a u Zemunu jer mi je pored DM i pored mi je Lili, a trebaju mi i DM i Lili bukvalno za jednu stvar i to je to. Nema trošenja para. I hoću možda da odem do Kengura da uzmem one kao olovke za bullet, snimit ću vam već na šta mislim. I to je to, neki plan za danas, fino je vrijeme, malo hladnije nego jučer, ali baš lepo. Timi, ajde šetamo, molim te. Nemoj da budeš lenjivac, spavu si do malo pre, ajde kreni. Timi, ajde, možeš ti to. Bravo, ajde Nono, ti si vođa.
Opukla sam se kao u pidžami da sam izašla. Znači imam duks koje sive boje i trenerku. Kao da sam u pidžami. Ma mi je lepo. Sad više desert nego doručak, ali tako nešto mi se jelo. Choco musli, plazma, banana i sojno mlijeko sa vanilom. Inače, znate da obično za doručak više jedem slanu, ali kako je krenulo proljeće, otprilike sam na pola-pola, tako. Ili možda ipak i dalje jedem malo više slano, ali eto, svaki tipa treći dan možda jedem nešto slatko, kako mi kad dođe. Sela sam upravo u Zemunski park malo da se odmorim i da podelim utiske sa vama. Što se tiče second handa, ispred je bila malo gužva, čekate da jedna osoba izađe pa onda uđete, ali unutra nije tako strašno, ali većina stvari se razgrabilo. Ja sam uspela 4 stvari da nađem i to ću vam snimim kad dođem kući. Uglavnom sam zadovoljna. Najviše sam tražila šorceve i neke stvari za leto, ali to baš nije išlo. Onda sam otišla do DM-a i našla sam na sniženju i puder koji sam htjela da probam i farbu koju koristim, tako da mi to bilo super. I onda sam vidjela da je u Zemunu otvoren kenguru uglavnom, ali je mnogo manji nego onaj kod mene i nisu imali olovke za bullet koji ja tražim, tako da sam samo kupila Jovani neke sitnice i to je to. Sad malo odmaram, prelepe dani, tamo sam se lepo prošetala i onda idem kući da jedem, malo da se odmorim i da učim, tako planiram da provedem ostatak ovog divnog dana. Ajde, ovdje sitnici, stajmo da vam pokažem ovako. L'Oreal Infallible sam uzela na akciji 1050 dinara, tako da sam to iskoristila priliku. Nijansa ova 125 Natural Rose, ta je bila najsvetlija, nadam se će biti ok. Inače, ima neutralan podton, ali delo mi da je dobar. I ova farba koju inače koristim, razmišljam da sljedeći put kad se budem farbala malo posvetlim, neke promenčiće nešto, ali o tom potom, ovo je sad za izrastak. Inače sam ja svoje srednjoškolske dane provela u Zemunskom parku jer sam išla u pravno birotehničku, tako da mi ovo sad baš vraća onako uspomene na srednju školu. S obzirom da je sada nekoliko sati kasnije, malo me muči ovo svetlo, ali već da sam ga ok stavila, znam da sužasno snijem jer mi je lampa upaljena, tj. Uperena direktno od lica, tako da izvinite. Uglavnom, ponovno sam neke stvari da pozavršam i to, pa vam se sada tek javne. Sjetila sam se da vam nisam pokazala, a rekla sam da hoću. Što se tiče second handa, moje mišljenje je da u second handu imate gomilu, bilo kom, ne samo u ovom kojem sam ja danas bila, nego generalno, imate gomilu stvari koje su užasne. Baš su stare, vidi se da su iznošene, istrošene i tako. I onda imate zlato gdje bukvalno možete kupiti nove, nenošene stvari. I ja obično tako gledam. I kad ima tako mnogo stvari, ja su uglavnom kačen za boje, ono što znam da mi se otprilike kao boje dopadaju. I je često gledam ono etikete, ako znam da je sada neki brend čisto okvirno neki stil ili nešto da ovaj prepoznate. Tako da uglavnom gledam po tome i stvarno možete predivne stvari naći. Meni je najveće oduševljenje bilo kada je, kad smo pali ja pre možda 3 godine otprilike, bili u second handu i on je našao predivnu zimsku jaknu. I bio neki kanadski brend koji ono ne prode se kod nas, ja nisam čula za njega. I bukvalno smo googlali i našli da ta jakna inače košta, ne znam, 12.000, na primjer, a on je platio 2.000. Tako da stvarno može da se pronađe, ima mnogo krša i loma, ali zaista možete da pronađete fine komade. I obavezno, to sam ja, da kažem, prije pravila grešku, kao, a sve bude sniženo i onda je uzem milion stvari koje su mi onako ni tamo ni vamo, kao, ok su mi, ali nešto mi smeta i onda kupim i na kraju ih i ne nosim, tako da opet bacanje para. Moj vam je savjet da uvek lepo sve isprobate i ako vam se stvarno 100% svidi da odmah uzmete, bez obzira što je nešto jeftino, ne znači da ćete ga nositi. Jer kažem, ja sam se pre tako pretrpavala i onda sam shvatila da stvari nisam nosila ni jednom i da sam ga bacila ili prosledila nekome, opet mislim da je to bespotrebna investicija. Ok, ja vam pokažem šta sam uzela.
Htjela sam tamo da vam snimam, ali je bila gužva i žurila sam u kabinama prosto da što pre završim da bi ljudi koji su bili iza mene mogli da probaju svoje stvari. Tako da nisam mogla da se snimam, ali imam za neke stvari sličice pa ću vam nešto ubacivati. Ova prva je suknja, ne znam koliko uspavate da vidite s ovim mojim divnim svetlom. Suknja je maslinasto zelena, ali se ne vidi tako lijepo. I materijal je ovako kao rebrast. Ovo svetlo mu ubije. Rebrast je onako kao materijal i suknja je maslinasto zelena. Na kameri izgleda sada dosta sivo. I onako je do iznad kolena. Skroz je onako uska i može se nositi onako podignuta. Imam sliku ove suknje pa ćemo ostaviti. Meni se jako sviđa. Mislim da je super i za proleće i za leto. Da će biti skroz ok. Jer je ovako tanka i nije providna. To mi je bitno. I ona je veličine XS. Što me iznenadilo. I za H&M. Tako da nju sam uzela. Uzela sam, e sad imam slike u košuljama, samo me mrzalo da se ih zakopčam, tako da su slike malo nereprezentativne. Uglavnom ovo je košuljica, maslinasto zelena džabe, znači džabe se ja trudim, ovo svetlo ovako ne izgleda nikako. Uglavnom, najprša ova maslinasto zelena košulja ima dugmiće, kopče se i dole se na kraju vezuje. Mnogo lepo stoji, lagani materijal, odličan. Ja takve stvari volim i uzela sam jer kao znam da ću ja to nositi. Ovo je iz Forever 21. Zatim, ovo je Oasis. Crna providna košulja skroz, meni je ovo baš lepo ispod ili neku majicu na bretele, može da se podvrne onako rukavi jer ima ovo dugmence i onda ima ovu tračicu ovako u rukavu i ovo dugmence pa može da se zavrne. Ovo je super i mislim da leti može dobro da ide i na neki, na primjer preko kupaćeg ili tako nešto, onako svilenkasta providna crna košulja ima zlatni dugmići, baš dobro stoji. I uzela sam shorts. Najviše sam i tražila shortseve. Brand je Denim & Co. Nemam pojma. Uglavnom ovako izgleda. Crni iscepani Texas shorts. Onako kraći. Ali nije previše kratak. U smislu ne dođe mi onako do pola dupeta. Mrzim takve shortseve. Mislim ono kao to mi je okej, jedino za plažu, ali ovako sa kradi to baš mi je nekako neukusno. Uglavnom lepo pokriva ovako izgleda nazad. I sviđa mi se ova fora ovako sa džepovima, mada ako vam se ti džepovi ne dopadaju možda uvek bi ih podvrgnete pa da bude i ovako, ali meni se ova varijanta sa džepovima sviđa, može lepo da se iskombinujem. Eto, to sam uzela i drago mi je što sam našla. Ja obično zaboravim second hand i jednu, pa znam sigurno možda 2 godine ništa u second handu nisam kupila, a stvarno imam neke stvari koje sam davno uzimala koje su mi bile odlične. Znači, kupila sam jedno, na primjer, sako koji dan danas nosim, koji je bio, na primjer, ne znam, 800 dinara ili tako nešto. Tako da stvarno mislim da možete da nađete dobre stvari. Samo kažem eto da ne pravite tu grešku, da se ne zalećete da zato što nešto jeftino kupite. Nego budite sigurni ćete to stvarno da nosite bez obzira na cijenu da prosudite da vam se nešto dopada ili ne. Eto. Ja odoh sada da izeditujem video za sutra i da nastavim sa učenjem. I to je manje više to za sad. Da. Htjela sam vam pokažem dva noviteta kod mene. Ova mi je drugarica ove prosledila zato što su njoj ovi proizvodi previše svetli. A ja sam mnogo svetlija od nje prirodno, tako da su meni dobrodošli. Prvo je Ivanov korektor. Ja sam davno koristila Ivanov korektor, ali baš pod ovim nazivom nisam, tako da moguće da su promijenili formulu ili nešto tako. Ne znam li vi vidite, ali Natural Radiance je nijansa. A ovo je Wet n Wild Cushion Puder. Ja nijedan puder ovog tipa nisam koristila do sada. I ovo nije nešto što bih ja onako sama kupila. Ali danas sam ga isprobala i dopada mi se vrlo, vrlo lagano, pokrivnu moć ima. I danas sam još pitala Jovanu kako mi stoji na licu. Boja mi inače super odgovara. Ne znam koja ovo nijansa. Nešto E765B. To piše. Nisam sigurna. Uglavnom, sad ne znam da li je ovo bilo nešto limitirano, ali imaju dalje, nisam vidjela ovaj proizvod zaista. Mislim da čak nije ni kupljen kod nas, ili jeste, jeste na srpskom je deklaracija.
Uglavnom, dopada mi se zato što pitala sam Jovanu baš kako mi je stoji na licu i rekla je da kao mi je ujednačen ten, ali uopšte ne izgleda kao da imam puder, tako da je vrlo, vrlo lagan. E sad vidjet ćemo koliko će ovaj da traje. Meni deluju ti puderi da imaju jako malo proizvodi da se uopšte ne isplate. Ali eto, kažem, testirat ću ga još, ali neki prvi utisak mi je ok. Ono, malo sam se prosijala oko nosa, ali ostatak lica deluje onako sveže. Ima li šta lepše od ovog prizora, molim vas? I da jedem slatkovod iz šolje, zato što ne znam, baš mi je nekako slatka za slatkovod jer je tako velika. Znate ovo šolje iz Maxija već. Relaks. Na krok si iz ljubavi. Moja bjebica. Moj dječak lepi. Ćao. Pois para niste. Tchau, Timi. Espava, tchau. Timi, sou espava. Timi, escuta, saspa. Zatino. Evo mene napokon nekoliko dana vam nisam snimala ništa jer ništa posebno se nije tako dešavalo, nešto što bi bilo kao zanimljivo za vlog. Danas je nedelja, završila sam sa poslom, sada sam snimala videe i snimala sam više nego što sam planirala, što je ispalo super jer zato što duva vetar, ok, duva vetar pa imamo te kao momente snimam spot. Uglavnom, da bih imala vremena za sve svoje obaveze u životu, moram da snimam tako unapred i drago mi je što sam to sada odradila. Sada je nekdo oko 3 popodne, idem da jedem i posle treba da se rađam sa Milicom. Idemo negde na kafu, piće, šta god, lepo je vreme pa da iskoristimo. Verovatno ćemo na kej ovde kod mene, tako da ne moram negde daleko da idem. Šal na stranu, Milicina želja bila da idemo, tako da ne, nije da ja kao neću da idem negde dalje. Sviđa mi se baš kako sam se našminkala, nekako jednostavno, a stavila sam veštačke trepice samo na krajeve, ali nema šanse da ih skidam jer otići će mi eyeliner pa ću izaći sa veštačkim trepicama, iako ih inače ne nosim svaki dan. Obukla sam se i taman sam snimala video, ali vidjet ću da ću ići u ovome ili ću nešto drugo da obučem. Jer ja ne znam, toplo je, ali ja sam juče krenula u kratkim rukavima i kožnoj jakni i smrzla sam se. Drugarica nije dala duks koji sam obukla ispod kožne jakne. Znači, umrla bih. Bukvalno bilo mi je prehladno. Htela sam vam kažem, onaj L'Oreal puder koji sam uzela je baš dobar. Mnogo mi sviđa tekstura jer je tečan, lepo pokriva i možete baš onako tanak sloj da nanesete, ali izgleda jako lepo na licu. Mrvicu mi je tamnije nijanse, sad ne znam koliko vidite, ja sam ovdje jako bleda. Znači, bukvalno ovaj deo mi je svetliji čak i od vrata, ne znam kako je to moguće. Ali ovo je najsvetlija nijansa, tako da svakako ću malo potamniti uskoro, ja se nadam, pa će mi biti puder ono savršen jer i dalje imam svoje zimsko bledjelo. Eto, uglavnom, javljam se kad se nađem sa Milicom, ako ona bude raspoložena za snimanje, a nadam se da hoće, jer sam je rekla da snimam vlog i da se spremim za gostovanje. Eto, to je to. Vidimo se onda posle. Presuhla sam se na kraju, sam mislila će mi biti vruće i po prvi put sam obala one nove patike koje sam kupila pre 2 mjeseca. Sad ću vam snimati ako ne znam o čem pričam, tako da se nadam da će mi biti udobno jer su mi mnogo lepe. Ovo su patikice sa šljokicama. U Fashion and Friendsu sam ih uzela, a Ripley'su. Ne znam koliko sad vidite. Vidite si Milice. Evo Milice, stavila naoč, samo da bi se javila. A ti snimaš! Evo, da. To je to. Eto, duva nas, vetar nas je malo produvao, ali nam je lepo. Sviđa što sam radila. Ne. Evo i mene, u mene to je vetar. Tako da sam prela, Petrujni se ne snimam ljude oko nas, ali jedva smo našla mesto, jer nedelja na Savskom keju.
E, Milice, smo se sada slikale, valjda nešto valja. Dobar dan. Radi se. Milice, da li ti je današnji dan bio lijep sa mnom? Meni je bilo jako lijepo sa tobom. Prelepo. Stvarno. Baš lijepo ne vidjeti te neko vrijeme, pa to se želim. Isporuzivala me što imam veštački trepavis. Da, mislim. A nisam mogla da skidam i da se šminkam ponovo, razumi me. Ajde. Eto. Katastrofa sam ovako kućala, moram da se sakrijem. Nisi. Meni ispadaju uši stalno, to ti je... Jel mi sviđa moje boje kose? Jeste vi sviđa moje boje kose? Da. Stvarno. Sad si kod Tami. Ona je isto uradila ovako neke svetlije pravile. Znaš da sam htjela da posvetljam kose? Sad ću da ti ispričam to, čekaj. Milic! Dobro jutro, dobar dan. Nešto mi baš i ne ide vlogovanje svakodnevno. Naprimjer, juče mi je bio baš ispunjen ovaj dan, ali ništa posebno, nešto zanimljivo što bih mogla da vam snimam. Tako da, bit će vlogovi malo na preskok, ali mislim da nema potrebe da smaram svaki dan kada učim, kada radim i tako dalje, nego bolje da snimam kada se nešto iole interesantno desi. Prelepo je vrijeme i ja se stvarno trudim maksimalno da iskoristim svaki dan da se prošetam, da se vidim sa nekim i tako, da mi leti kosa. Ok, ajmo. Evo ga jedan healthy doručak na terasi. Avokado, jagode, cijeđena naranđa, a s obzirom sam jela avokado, odlučila sam i da jedan posadim. Tako da nadam se da sam ovo dobro postavila, vidjela sam razne neke opcije, uglavnom ovu, čanoki, uglavnom ovu košpicu sam ogulila, tako sam vidjela kao da je bolje, stavila sam čačkalicu u vodu i sad čekamo da pusti klicu. Čanok! Tanja, uskoro plant mam. Baš bih voljela da posadim avokado i da vidim da li će uspjeti. Pa ono, jedan mali eksperiment. Ne vidim ništa od sunca. Završila sam sa poslom i krenula sam, znači napolju je 30 stepeni, pretoplo je, možda ću malo boje da nabacim. Mada ne odmiče 110. Uglavnom, idem sada da se nađem sa drugaricom, da popijem negde kafu i poslije ću verovatno da svratim do Kengura da kupim one neke oloke za bolest, pa ću vam to pokazati, pošto ih pre nekoliko dana nisam našla u Kenguru za mnog kad sam bila. Da li imamo što traži. Htjela sam one kao selo tipa u bojama. Da nađem oko toga i uopšte. Mislim da je to ovdje negdje bilo. Evo ih. Sad ću vam neke zanimljive. Izgleda da nema tih tako tankih trakica koje sam ja tražila. Znači vidim i neke papire za bullet. Za neke naredne stranice, pošto su mnogo lepi. Sad ćemo tu da izaberemo nešto. Evo, ove papire sam na kraju uzela, nešto ću se buliti da dodam, sad ću vidim te hemijske. Evo, to su ove sakurovke, jedno sam već uzela, to je ova. Ima i po bojem, ali ja ću samo crne da uzimam, samo da vidim treba mi različite debeljine. Evo, ima ovaj set, a sad ovdje ima ova kao najdeblja, ali ona se prodaje pojedinačno. Ali sam uspjela da nađem ovaj set, baš kao za pisanje, pritom je 400 dinara. Ima više varijanti, tako da mislim da ću njega da uzmem za početak. Sad je skoro 10 uveče, a ja zaboravila da vam pokažem danas na kraju šta sam uzela. Znači, da, ovo mi je stiglo
Iz Evona pominjala sam vam ovaj proizvod, u pitanju je parafinska maska za ruke i nokte, predivna je, koristila sam ovaj pre proizvod i sjajan je, ja ga koristim i za ruke i za stopala i mislim da je mnogo dobra stvar, bio na akciji nekih 300 dinara. Inače, ovu Bliss for Nourishing liniju iz Evona, to jest Planet Spa, taj njihov miris, obožavam, prelep je, prelep je, prelep je. E sad iz Kengura. Uzela sam ovo obične papire, ovi su bili po 2 dinara, najtanje sam uzela jer mi to najviše odgovara za bullet, a ovi su bili nešto malo više, ne znam. Sviđa mi se što su ovako kao zlatni pa s ovim šljokicama, nešto ću bulletu raditi pa rekod isprobam i čini mi se da su samo lepljivi pa su mi zanimljive ove šare. E, ove sam na kraju našla markere. Kao što vidite, oni su baš za kaligrafiju i pritom su 400 dinara, što je mnogo povoljnije. I dopalo mi se što sam videla da imaju ovako 4 različite debljine. Nisam ih još probala, otvorit ću pa ću ih probati, ali mnogo je zanimljivo pakovanje. Mnogo je zanimljivo pakovanje, sad ne znam koliko ću moći da vam dočaram. Ovako se otvara i evo sad ćemo jedan da izvučemo jer ih ja nisam ni otvorila pakovno. Kako ovo, aha, na ovu stranu ide, pardon. Uspala sam jednu ruku. Wow. Ovo je kao debeli, baš kao marker. Super stvar i mnogo mi je jeftinije od ovih Sakura, mada verujem da su Sakura bolje, ali ja nisam toliko profi, tako da nema potrebe da bacam par u ovom trenutku. Evo sad sam otvorila i ovaj najtanji, da vam pokažem otprilike kako to izgleda. Super su i super su mi što su crni, baš sam srećna jer sam ovo baš tražila. Jedino što nisam uspela da pronađem marker da ima onu četkicu, kao, da ima vrh kao četkicu. Eto, to nisam uspela taj crni da pronađem, ali dobro, naći ću i njega u nekom trenutku. E sad, pošto nisam znala ove kakve su unutra, jedan sam ovaj Sakura uzela. Grafik 3 se zove i ovakav mu je vrh. To je, mislim, najdeblji koji su imali, čini mi se. Drugačiji je vrh od ovih koje sam probala, tako da eto, imaću njega. Njega ću svakako da čuvam za neke kvalitetnije radove, odnosno kad se malo izvežbam, a sa ovima ću vežbati. On je bio, ja mislim, možda 300, 270, 300 dinara, otprilike ta jedan. Tako da ovaj set se stvarno više isplati, ja sam ja prvo ove Sakura gledala i onda rekao, ovo mi je bolja opcija. E sad isto tog brenda, Sakura, sam uzela ove dve gel hemijske, to jest gel marker, kako oni to zovu, jelly roll. Zato što sam probala tamo na papiriću, tamo gdje ima da se testira i mnogo su bolje od onih svih koji ja imam. Jedan je bio možda oko 150 dinara, čini mi se, nisam baš sigurna. Uzela sam zlatni i srebrni. Tako da to najviše u principu koristim i nekako su glatke i baš su puni šljokica i svidjeli su, mislim, imaju razne razne boje. I ovo sam uzela za poklon, pa sad neću otvarati. Ovo je kao 3 u 1 marker. Evo, ne znam koliko ovako uspevate da vidite. Ovo je bukvalno na kasi bilo nekih 10 dinara možda, nešto smišno zaista. Tako da, eto, da znate ako vam možda to treba u životu. Razmak mi između onog klipa malo pre i ovog je bukvalno 10 minuta. Neka mi neko objasni šta se dešava sa vremenom. Znači, pogledajte li ovo, kao tri različite dana u jednom danu. Sad ćemo da stavimo još jedan baby avokado na pustiklicu, nadam se. Evo ga i novi drugar. Nadam se da će jedan bar da uspe. Nisam sigurna, ovaj je malo manje u vodi, ovaj je malo više u vodi, pa sad vidjet ću. Tako nekoliko će ih biti, pa sad koji se primi, primi se. Prošlo nekih nekad 2-3 dana otprilike kako sam ovaj stavila. Ovdje sam shvatila, sam ga malo, ove flekice što vidite, sam ga ogulila kada sam ogulila onu ljusku. Zato što treba ta ljuska da se skine. I sad sam našla najbolji metod. Deca se neka igraju. Uglavnom, shvatila sam da je najbolji metod da se oguli tako što stavite pod mlazom vrele vode i onda ga samo onako sljuštite, bukvalno. Tako da, kažem, vidjet ćemo šta će u njih biti.
Ja sam se, ljudi, iskreno toliko pogubila s ovim vlogom, šta sam snimala, koji dan sam snimala. Znači, ova nedelja mi je bila tako netipična, u smislu što sam skoro, ne skoro, svaki dan sam ili negdje išla, ili se videla sa nekim, ili bila kad nekoga, ili ne znam više ni ja. Uglavnom, nadam se da ima dovoljno materijala za ovaj nedeljni vlog. Bukvalno se ne sećam više šta sam snimala. Danas je nedelja, tako da sam odlučila da ovde završim vlog kako bih krenula da snimam naredni od sutra. Kažem, trudit ću se da vas ne davim u vlogovima toliko, na primer, sa učenjem, poslom, organizacijom i tako nekim stvarima, jer će to biti odvojeni video. Pišite mi šta bi vi, eto, voleli još da vidite tokom weekly vlogova. Nadam se da će biti zanimljivi i nadam se da ovaj vlog zapravo liči na nešto. Kažem, bukvalno se ne sjećam više šta sam snimala, ali dobro, to je to i vidimo se u narednom videu. Ćao se!